Moje veliko zadovoljstvo da najavim čoveka koji je u velikoj meri, ajde kažem, spiritual movement iz digitalne Srbije. Ne uvek lak da se dohvati, ali kad se dohvati, stvari se završavaju. I toga sad najavljujem Branka Milutinovića za jedan razgovor koji ćemo on i ja da obavimo. Došli u Srbiju, zemlju hrabrih ljudi. Kad porastem, ja ću da pravim robote. Izmišljaću šta sve oni mogu da rade. Odnosno im ja kažem, to će oni da urade i tako ću imati vremena za sve. A kako ćeš to da naučiš? Procenjuje se da će u narednih 15 godina svaki treći posao biti automatizovan. Vreme je da naučimo kako to da iskoristimo. Ne dozvolimo da Srbija bude zemlja pogrešnih odluka. Budimo pametni. Ovo je bila kampanja koju smo počeli kada je počela Digitalna Srbija. Sad je jedno onako prosto pitanje, koliko smo daleko od toga da devojka napravi robot? Prvo, zdravo svima. Drago mi da sam ovde, meni je prvi put, ali vraćat ću se. Pa ona devojčica je dosta mala, tako da nije toliko vremena prošlo tada. Doneli smo neke vrhunske odluke kao društvo i kao individue na raznim mestima, ima i nekih loših. Ali u proseku je to dosta dobro, rekao bih, bar što se tiče ove naše teme. Danas je situacija takva da, ajde, ceo visokotehnološki sektor jeste mesto gde se rade sjajne stvari, gde se stvara velika vrednost i to se vidi i kroz najprostiji KPI, a to je koliki su zarade u visokotehnološkom sektoru i one su višestruko veće od neke prosečne zarade u zemlji. A čini mi se da u većim gradovima, što nije samo Beograd i Novi Sad, ali najviše u ta dva, je to čak jedan od vodećih činilaca koji stvaraju dodatnu vrednost za cijeli ekosistem, za cijelu populaciju. Dobro, znači, pomerili smo neke stvari za ovih 6-7 godina. Povećali smo broj ljudi koji su u školi trenutno ključe da budu IT-evci, povećali smo broj IT-evaca, čak zvuči nevjerovatna cifra da ih tada nas ima 100.000. I ništa u životu pa ni istoriji nije linearno, jel? Uvijek se dešavaju neki usponi padovi. Ali dobro, ljudi koji su u poslu pokušavaju da predvide situacije i da preduprede neočekivane događaje. I ako sada sedimo ovde 2023. i razmišljamo 2030. Šta to treba da uradimo da bismo mogli da izađemo i opet kažemo, radili smo nešto ok zadnjih 7 godina, koji su to smerovi i šta bi to trebalo da bude? Prvo da se vratim, je li ovako ok? Pokušavam da nađem distancu. Ovo što se dešava u digitalnoj ekonomiji našoj je jedna uzlazna funkcija. Dakle, nema tu nikakvih uspona i padova. Ima samo bržeg rasta i nešto sporijeg rasta. Generalno, stvarno kidamo. Verovatno će neko nekad danas da prikaže i podatke vezane za izvoz. Ja znam da je prva polovina ove godine bila tipa 40% veća nego prva polovina prošle godine. I pričamo o milijardama dolara i o verovatno najvećoj industriji izvoznoj naše zemlje. Tako da nema tu padova, to je samo gore. Ono što je meni mnogo bitnije je da je količina vrhunskih projekata koji se ovde rade sve veća. Lagging indikator, odnosno kasniće rezultati i finansijski i svi drugi tih stvari u odnosu na kada oni krenu da se dešavaju, naravno jer treba vremena da se to uradi. Ali danas više nego ikad u Srbiji, Beogradu, Novom Sadu, čak Kragujevcu, Subotici i tako dalje, Nišu, imate projekte koji prave veliku dodatnu vrednost. I to ćemo tek da vidimo za tih 7 godina u nekom Excelu, a do tada će vratiti neke druge stvari da se dešavaju. Šta treba da radimo nadalje? U principu, ja sam jako zadovoljan šta smo mi uradili do sada, svi mi zajedno, ne samo Digitalna Srbija. Znaš me da uglavnom ne pričamo o tome šta je dobro nego šta mora bolje, ali ovako među nama, za vas, dosta je to dobro.
Ono što treba da uradimo u narednom periodu je da verovatno malo bolje izaberemo koji su naši big betovi, šta su stvari na koje stvarno hoćemo da se kladimo onako ozbiljno i odlučno. Razlog za to je što smo mi jedna mala zemlja i po populaciji i po veličini ekonomije i po svemu. Nije realno da mi budemo najbolji ili mnogo dobri u puno stvari. Čak evo da se vratim na sport, što je moja omiljena verovatno oblast, ovako fakultativna. I u sportu smo mi u proseku verovatno jedna od najuspješnijih, ako ne i najuspješnija nacija po rezultatima per capita na svetu. Ali to je u nekoliko sportova. U tenisu, u prethodnih možda 20 godina, u košarci od uvek. I ostalo ima uspone i padove. Ili smo, ajde, dobri ka vrlo dobrim, ali nismo, ne dominiramo. I meni je okej da mi nastavimo, da recimo dominiramo u košarci i da, ne znam, u badmintonu nikad ne dominiramo, jer ne moramo u svemu. Ajmo da izaberemo onda te sportove, odnosno oblasti vezane za novu ekonomiju i budućnost, koji su mnogo veliki, kao što je košarka drugi najveći sport na svetu posle fudbala. I u fudbalu smo realno okej per capita, ali ima neki komšija kojima ide bolje. Da izaberemo neke velike oblasti na koje ćemo da se koncentrišemo. Meni lično, ali to je moje viđenje stvari, najviše ima smisla, ako gledam narednih ne 7, nego 10, 20 godina, da malo ozbiljnije pogledamo biotek, jer polako, mislim, kroz sekvenciranje genoma i generalno razvoj svih nauka, polako dolazimo u situaciju gde se ta dva sve više prepliću, digitalno i bio. U samom softveru, hardveru i tako dalje imamo dosta dobru tradiciju, puno znanja ovde, a imamo i u poljoprivredi, i u farmaciji, generalno biologiji, molekularno i tako dalje. Dakle, postoji know-how u tome. To će biti ogromna industrija. Ja bih, na primjer, se kladio na to. I onda u okviru toga opet treba napraviti par nekih opklada. Poljoprivreda je dosta logična, to je ono što mi radimo od kad smo se doselili ovde u 5. 6. veku i nema razloga da prestanemo, samo moramo da je radimo pametnije nego drugi. Van toga, veštačka inteligencija je nešto što je sadašnjost i budućnost, s tim što je to jako širok pojam i nisam siguran da je veštačka inteligencija kako to treba da zovemo. U okviru nje ima raznih stvari koje su između vrlo realnih i trenutno postoje i dosta nerealnih i možda nikad se neće desiti. Treba da izaberemo šta je realno i šta za nas ima smisla i šta će da nam napravi tu dodatnu vrednost. Jer je moj san da mi po GDP-u i po nekim tim aspektima prestanemo da pričamo o sebi sa sažaljenjem. Eto, mi smo middle income country i ovo i ono i onda smo u toj grupi koja nije baš loser, ali nije ni da pobeđuje, smo mi kao okej. Mene to ne interesuje, ja hoću da smo mi top of GDP. Ako mi napravimo 5, 6, 10 nekih stvari koje su svetski bitne, mi ćemo to biti sa našom populacijom. Tako da taj leap o kome je Kosta pričao, što se mene tiče nekoliko vrhunskih biznisa, koji su odavde, koji su za ceo svet i koji prave milijarde dolara. I onda će lako to sve da ode gore i bit će svima super i svi će biti srećni i sve okej. Okay. I ja mislim da to može, da će biti, vidjet ćemo, ali je moguće u narednih 10-20 godina. Da, znači ja i biotek kao nešto što je smer u kome treba da podignemo vrednost ono što smo već napravili, a to je baza ljudi koji dobro razumiju tehnologiju. Da, to, ali to samo da se ogradim, znači to je na temu toga, pitao si mi kako ja predviđam budućnost. Dakle, mislim da će tako svet izgledati za 10 godina, 20. Biće biotek u svemu bio, medicina i tako dalje, i bit će AI applied, odnosno primenjeni određene, ne znam, discipline u okviru veštačke inteligencije će biti široko primenjene. Ja. Mi smo se trudili, jel, kao što smo dominantno inženjeri u digitalnoj Srbiji, da mapiramo i napravimo procese i da ono što radimo možda se ponovi, da možda se dokumentuje i kako već negde u nauci normalno. I mnogo toga verujemo da smo radili planski. I što bi rekli basketaši, zvali smo šut.
E sad, kada pričamo o tim stvarima kao što su biotek ili veštačka inteligencija, mnogo toga treba uraditi, bismo se pozicionirali da možemo da imamo tih nekoliko velikih biznisa koji vrede milijardu. I da ne ispadne samo imamo ideju, a nemamo neki plan, opet tvoje viđenje, radimo na tome, to bude opet dokumentovano da možda se izvede i ponovi. Sad neko možda zvuči biotek, veštačka inteligencija, ali kako, koji je put, šta treba da radimo ponovo isto ili potpuno drugačije u odnosu na zadnjih 7 ili 10 godina? Jako komplikovano pitanje, ajde da ga podelimo na vremenski okvir. Znači, ako prva stvar koju treba da radimo i koju stvarno radimo mnogo bolje nego ranije, barem nego kad sam ja bio dete i đak i srednjoškolac, a bog me i na fakultetu, koji sam upisao pre 21 godinu. Dakle, ono što mnogo bolje radimo danas jeste obrazovanje u digitalnom domenu i znam, jer zapošljavam tu decu i omladinu, da oni izlaze dosta bolji i pametniji i obrazovaniji nego što sam ja bio kad sam izlazio iz tih institucija. Tako da to radimo dobro. Ono što moramo da radimo mnogo bolje i za uvek jeste obrazovanje i tu ne mislim samo na digital i new economy i STEM ili STEAM tehničko, nego sve ukupno. Fundamentalni izbor nas kao društva, da li ćemo da budemo pobednik jednog dana ili ne pobednik, jeste koliko dobro budemo obrazovali generacije koje dolaze. I to mora da se radi i to nije vezano za ovu konferenciju nužno i samo za teme o kojima pričamo. Tako, to mora bolje, mnogo bolje i onda će biti strava. Stepen ispod, čini mi se da možemo i hoćemo i dešava se. Prave se pomaci da generacije koje nisu više deca, ali nisu baš ni završili škole, da tu možemo puno da pomognemo. Konkretno mi kroz Nordeus fondaciju, da ja sam serijski filantropenur, pošto sam napravio samo jedan biznis koji je napravio finansijski outcome, ali sam napravio dosta filantropskih organizacija, uključujući DSI koji ja doživljavam kao filantrop. Giving back is okay. Pa mislim, gde daješ pare i vreme za džabe, da bi svima bilo bolje, to je valjda definicija filantropije. Tako da, mislim da možemo i neku tu, ajde, omladinu, da pomognemo da oni ne budu izgubljena generacija, nego da i oni maksimizuju svoj potencijal, što radimo recimo kroz Nordeus fondaciju, što radi DSI. I onda imamo pitanje vezano za sad trenutno biznise. Mislim da samo treba da nastavimo da dajemo podršku fantastičnim, pametnim ljudima koji žele i znaju i mogu, ima ih, da naprave nešto. Sad možda neće ništa od toga biti taj biznis koji promeni zemlju, ali nek promeni njima živote i njihovoj porodici i to je super. Ako promeni živote i još nekim porodicama, to je još više super. Ako dođu u privilegovanu poziciju koju sam ja, da mogu da promene živote mnogim porodicama, pa čak i šire od toga, mega super, i onda će doći i trenutak kad će neko promeniti celu našu ekonomiju ili više entiteta. Dobro, sad, pročitao sam intervju dirigenta Bojana Suđića koji je rekao da je u našem društvu interesovanje za opšte dobro postao zaboravljeni kliše ili tako nešto. Negativno, u svakom slučaju sad. Mislim da nisam dobro citirao. Ti sad pomenuo filantropiju, organizacije koje pokušavaju da rade. Koliko nam još treba u tom civilnom sektoru? Šta on može da uradi više u smislu da sarađuje bolje sa privredom, da pritiska državu? Šta su sve sad neke uloge tog segmenta koji eto, nije da ti je stran? Mislim da je svest ključna stvar, odnosno evolucija svesti, ne bih da kažem promena, jer okej smo, ali još dodatna evolucija svesti, a onda u toj svesti najveća evolucija koja je vezana za ovo što sam je pitao, jeste da ljudi shvate da od njih zavisi. Dakle, ništa nikoga danas ne sprečava u Srbiji da proba i uradi nešto strava. Niti država, niti privreda, niti obrazovanje, niti, ne znam, nedostatak novca i tako dalje, može, jer teško. Teško je
je bilo još teže ranije? Bilo je još teže, ne bih da kažem da je sad lakše, ali je manje teško. Je li lako drugde da se nešto uradi veliko? Nije. Tako da, skoro pa jednako teško u Srbiji uraditi nešto kao i u tim najrazvijenijim šta god društvima. Tako da od nas zavisi i mislim da prva promjena je da ljudi tako razmišljaju, a onda druga je da ovi oko njih ih ne sapliću. Da kad tako razmišljaju kažu ok, to je meni novo razmišljanje, ali evo ja navijam za tebe. I u principu svako od nas može da uradi mnogo toga, a država, privreda, legislatura, šta god, to su sve neki sistemi koji to mogu da omoguće i da ajde budu neka potpora da to sve bude, ali stvarno zavisi samo od nas. Ajde sad sa ovog nekog što je bilo baš naše lokalno, da ga podignem na sledeći nivo. Pomenuo si izvoz IKT sektora, on je negde u apsolutnim vrednostima prošle godine bio oko 2,5 milijarde. Da je interesantno da je zapad, odnosno Evropa i Amerika 98% tog izvoza. Znam da si se bavio malo i nekim drugim tržištima mimo tih zapadnih, pa koliko tu ima prostora, koliko vidiš da odavde možemo nešto da uradimo i nekim širim, da kažem, geografijama, koliko uopšte imamo znanja da se internacionalizujemo i da otvorimo nešto novo i šta bi nam tu trebalo kao dodatan neki ono, kao podstrek, edukacija, primjeri? Šta me tačno pitaš? Kako da idemo na nezapadno tržište? Da, ajde recimo. Pa ne mora kažem kako više da budemo na zapadni. Nemojte da idete na nezapadno tržište. Eto, pa eto, to je odgovor. Mislim, to je suludo. Šta ćemo tamo? Dobro. Kako idemo više na zapadno tržište? Tako što imamo bolje proizvode i usluge koje umemo bolje da prodamo po čak ne nižoj cijeni, nego možda i po višoj cijeni, ali su bolje i kvalitetnije i tako dalje. Jer svako hoće pre svega da dobije ono što mu treba. A obično ljudima treba dobar proizvod, dobra usluga, dobar kvalitet. Manje gledaju da li nešto košta 150.000 dolara ili 190. Ako će ovo da radi i da bude najbolje, ovo je upitno. Tako da od nas zavisi to. Slaže se sa Kostom, pričali smo i mi o tome na DSI-u svaki put, koliko nas možda sputava kulturološki nedostatak ili obrazovni nedostatak da prezentujemo sebe, da ubedimo nekoga da je to naše super, da treba da kupi i tako dalje. Malo nas sramota. Mene i dan danas je malo sramota i ja kad pričam, ljudi su za ono što su tako negativan, a ja najveći optimista na svetu. Tako taj naš realizam malo da smanjimo i da budemo više amazing i awesome. Osim toga, moramo samo da pravimo dobre stvari i da pravimo još bitnije stvari koje nekome trebaju. Dakle, treba da nađemo šta nekome treba i hoće da plati i onda da ga napravimo dobro. I da oni to shvate i onda to ide super. Evo pričam iz ličnog iskustva. Pa dobro, cijela konferencija jeste lično iskustvo, tako smo setovali, ali hvala ti na ovim uvidima, idejama, razredama, predviđanjima. Nadam se da ćemo imati neki super spot za 7 ili 10 godina da rekapituliramo šta je sve to urađeno u 15. godina i da, kao što je sledeći govornik rekao jednom, treba nam 10 do 15 godina da osetimo zaista boljitak od IT-a. Mislim da je boljitak tu, samo sad treba da radimo na tome da veći broj ljudi oseti tu korist od ovog. Sad 100.000 zvuči ne tako malo, ali ako pričamo o zemlji koja ima 6 miliona ljudi, onda nije tako mnogo. U svakom slučaju, hvala ti za ovaj razgovor i ništa, guramo dalje u svim biznis, filantropskim i ostalim stvarima koje smo pomenjali. Hvala ti puno. Hvala vama.